Zlejma. Aha, nedal už ho. Sreću donijemo, a koja će svima mila biti, ej nama mila, dušna njena krila. E da mi Boga često pominjemo, e da se njime krio ne kunemo, ja će nama jaki Bog pomoći. I potom je age, moje drage, i potom je pjesmu da pjevamo. E šta su naše radne gazije, e njima rahmet, pa nama se lamet. E da počnemo pa koliko moremo, a najbolje koliko se može.